To je istovremeni pokret za budućnost. Pa još ako bi zapeo, neću naravno to govoriti da vas ne maltretiram, i ovo je dobro što vam radim, ali hoću da kažem samo, pazite vi, koliko, evo za vas pitanje dece, pazite, koliko bi to značilo kad bi deca od malena shvatila svoje telo na pravi način. I vidite, prijatelji moji, u svim sferama pedagogije postoji teorijski deo. Samo u telesnoj kulturi to ne postoji. Kako je to moguće? Kako je moguće da nikada ni jedan profesor nije održao čas teorijski da objasni deci prirodu tela, da objasni deci prirodu pokreta, da objasni deci koliko bogatstvo se krije zapravo u svakom našem telu i koliko je telo u stvari rezervoar naše individualnosti, naše ljudskosti. Razumete? Nikada se nije desilo, prijatelji moji, nigde u svetu ni jedan profesor telesne kulture nije imao teorijski čas sa svojim decom. Vidite, to je suština sporta. I to je Kuberten govorio. Znači, vaspitanje bez obrazovanja.